Kako nam može pomoći poznavanje i slijeđenje tih zakona i koji su to zakoni? Postoji puno božanskih zakona, da tako kažem. Oni su razni i za nas je u našem najboljem interesu da mi o njima naučimo i da razumemo kako oni funkcionišu. Nažalost, to nije toliko poznato među ljudima i sada bi bilo dobro da zaista detaljnije i dublje uđemo u te zakone i da vidimo o čemu se tu zaista radi. Dakle, ti zakoni su veoma važni da bi mogli da se oslobodimo ovog zla. A u današnje vreme imamo puno ljudi koji govore o tome šta nam demoni spremaju, ali skoro niko ne govori o tome šta je rešenje. Hajde da Da. govorimo o rešenju, ne samo o rešenju ove naše trenutne lične i kolektivne situacije. Jer mi vidimo da je u našem ljudskom društvu negativnost tako puno uzela maha i da se približavamo malte ne onom trenutku kada destrukcija počinje da se intenzivno fizički manifestuje. Dakle, i na kolektivnom nivou imamo ono što se dešava na individualnom nivou. Negativnost se akumulirala i sada dolazimo do mesta kada će se ona uskoro zaista, odnosno može se manifestovati kroz ratove, kroz neke druge negativnosti. Šta bi bilo zaista suštinsko rešenje za ovu našu ljudsku situaciju? Kako da se zaista oslobodimo zla? To možemo učiniti kroz prepoznavanje i sleđenje univerzalnih ili božjih zakona. To su zaista univerzalni zakoni, mada ja često o njima govorim kao božanski, nekako mi je to bliže i navikao sam na taj način. Tako da ako nekome baš i ne prija termin božanski, neka samo promeni, neka upotrebi termin univerzalni zakon, ista stvar je u pitanju. A ti univerzalni ili božanski zakoni nisu samo onih 10 zapovesti tipa ne ubij, ne čini preljubu i slično. To su bili zakoni za ljude od pre 2000 godina. To je bio neki minimum koji se od ljudi očekivao tada. Mi smo među vremenu evoluirali u nekoj meri i danas se od nas više očekuje. Zaista je potrebno da detaljno upoznamo te zakone, stoga hajde da sada napravimo jedan iskorak u tom pravcu. Prvi zakon, Božji zakon, jeste zakon povezanosti, svesnosti i energije. Ovaj zakon je veoma važan da bismo mogli da bolje razumemo sebe i svijet oko nas. Svesnost i energija uvek idu zajedno. Gdje god postoji svesnost, prisutna je energija. Gdje god postoji energija, tu mora postojati svesnost. Ti i ja sada pričamo. Dve svesnosti komuniciraju, ali svako od nas emituje i odašilje sopstvenu energiju. Je li tako? Tako je. Naša fizika se bavi proučavanjem energetskih fenomena, ali nažalost još uvijek nije prepoznala povezanost svesnosti i energije. I mi imamo prirodne nauke, tako ih nazivamo. Čime se te nauke bave? Proučavanjem prirodnih energija, ali čija je ta energija? Pa to je energija majke prirode. To je energija koja je manifestacija svesnosti majke prirode. To naša fizika još uvijek ne uspeva. A zaista, ceo univerzum je svestan. Univerzum je svesno biće. Znači, ovo važi na makronivou, a važi i na mikronivou. Mi imamo atomsku energiju, imamo nuklearnu energiju. Svaki atom također, ako ima energiju, on mora imati svoju svesnost. Naravno, naša nauka bi htjela sve to nekako da izmeri. U nekoj meri moguće je kvantifikovati tu energiju, ali to je mnogo teže uraditi sa svesnošću. Ali šta ovo znači? Ovo znači da je sve svesno, s drugim rečima rečeno, sve je Bog. Kada Krišna u Bhagavad Giti govori Arjuni o svojim osobinama i sposobnostima, on kaže: ja sam veći od najvećeg i manji od najmanjeg. Ja sam održavalac svega, ja sam sve proživajuća svesnost i energija koja je prisutna svuda. A to uključuje i nas. Šta hoću da kažem kroz ovaj zakon? Ne možemo posmatrati sebe odvojeno od Boga. To je prva i polazna tačka. Idemo dalje. Sljedeći zakon je zakon centropije. To znači da je sve uređeno. U univerzumu ne postoji slučajnost. Planete se ne kreću nasumično i haotično, već veoma precizno i uređeno. Svi procesi koji se odvijaju u našim telima također nisu slučajni entropijski, već namjerni i uređeni. Isto važi za spoljašnji svijet. Nas, demoni, demonska nauka uči da je sve nekako onako poteklo iz haosa i da se sve uređuje samo po sebi. To je isto kao ona priča da je život nastao iz neke prvobitne supe ili slično, što je suludo.
Ali demoni žele da povjerujemo u to jer nas onda lakše kontrolišu, onda mogu lakše da utječu na nas. Ali čak i kad pogledamo same demone, mi vidimo da kod njih ne postoji haos, nego kod njih, u njihovoj organizaciji postoji kako veoma jasno definisana hijerarhija. To je način po kome oni funkcionišu. Što se nas ljudi tiče, što se tiče ovog zakona, ne postoji slučajnost, sve što nam se dešava je namerno. A u Vedama je rečeno da se ni vlad trave na vetru ne pomera slučajno bez Božijeg odobrenja. Dakle, sve je uređeno. Idemo dalje. Treći zakon je zakon slobodne volje. Ovo je veoma važan zakon u univerzumu. On je veoma povezan sa zakonom centropije, zakonom uređenosti, iako se na prvi pogled čini kao da su ova dva zakona u kontradikciji jedan sa drugim. Ali ovaj zakon objašnjava kako je moguće da postoji nešto što izgleda da je haos, barem na ljudskom nivou. Također zakon slobodne volje objašnjava kako je moguće da nastane zlo, kako je moguće da u Božoj kreaciji nastanu demoni. Upravo zato što postoji slobodna volja. Međutim, ova haotičnost može postojati u nekoj meri na nižim nivoima svjesnosti, ali što idemo više, ka višim nivoima svjesnosti to već više nije slučaj.